dobre. Dobre, kako si Panto? Dobre, muljano. Muljano, jel si pošao u pećinu da naraniš? Da naranim stoku i sutra dolazi iz Blica, ako imate. Iz Blica? Da. A O. juče smo mali preključak A, za koliko reče za film na onu emisiju što kućete prave i što pomagaju. aha. 7.000 pregleda ima si najdeš u to do juče. Oho, ti Če si vidiš dobar. u to. Ma ko to je početak, to je zagrevanje. To je zagrevanje. Pa nego, 7.000. 7.000. Ej, če najdeš u to. Ajde svi lajkujte da dobijemo ja i Panta 7 miliona pregleda. Pa ti izlazne i poviše, be. I poviše. I poviše. I sutra dopuna. Sutra za Ovo Blic šta ti snima. je? A? Ovo bogato. Ovo je sada za kuće tija. Za kući ti je, Pa nego, ono ajde oni mu te im ide. prate. Evo ga be i tije. Di ti je? Ali želim mu repat, opozicija, prebali. Nanu im je. Opozicija mu izade rep. Pa oni mene veće prevali. Mani politiku, ja ne bavim se s to. Čekaj, pa to ništa kosa. A, Što pa je ništa. zove kući, te zove se kuća od srca, така se zove emisija. Pa koji ti uze kuću? Na nju nisu snimali pre nekudan. A ko ti uzeo kuću, Panto? Ne ve, opozicija me srušiše kuću. Srušiše Pa lopo. nego, da naprave reklamu, a ja neću s njih da budem i mi ga mumuše. Pa te nosiš srpsku zastavu. A ne, ovo se snima jutra za Blic, Za Blic. ali ne dvoglavi orao. Ne, gledaj. Boli petokraku tu ću Pa znaš. nego, Pazi će ih stepaju udar. a ne, ko nas je naša be. Ega. Naša si. To si ja cenim, to je moje kad sam ja bio u to vreme. U to vreme beše Pa da... nego, kako sam će da je baga. Kaži na kućetu da ću ti, Panto. Ne be, pa vidi ote da poje. Pa ne može. Daj mu Da kosku. poje, be. Daj mu kosku, Panto. A tija poviše će me laje. Tija je opozicija, neću njega. More poniku tu si nabuđil dobro. E pa imam tu ploče koje treba da snime, ima od Babavangu proročanstvo koje je interesantno za njih da snime jutre. Kako će, pa dedo mi je tamo roden, kude je u Petrić, kude je ona živela. Mnogo ima interesantno. Ali, Ti si meni mnogo interesantan, Bata Panto. pa ne samo na tebe, na svi. Ali smotku tu, kad kreni. Pa ripam, pa i juče sam ripao, prekjuče. Ej, O, Stratko! sutra kad dojdu da te Ima stimuju. li ga? A videli ga? Jebi ga. Pa muljano, pa će bude zaklopeno. A, i tu panat nosiš. Ne, pa sutra će bude veselo. Sutra li? Sutra. Lele, sutra dolazimo. Blic će Blic, da snima, koliko da. sata? Pa ja mislim da će tamo oko 10. Aha. Znači, sutra akcija, a? Sutra akcija to, pa oni pa... Nije Da li da dojdem i ja sa šeširat? Da to je što. Da dojdem sa šeširat. Ako ne ti će ti sesteš tu, oko 11 tu. Tu ali. Pa da. A, Ja to njih kažem da napravi reportažu. preba i ja za pregledi. Eli Panto. Jao, droga. Magare to ko pravi? Magare to je kod Kusturice. Kod Kusturicu? Da. Kako završi Magare kod Kusturicu? Pa tamo se snima. A, snima se. Pa da. Aha. I svinjata? I svinjata li? Da. Ona pitoma. Ja mislim, pona 7-8 godina, ali pitomena. Ja mislim ona da... Mora da zaradiš i ti neki dinari, boj. A uvijek kad krenemo i pričamo za tebe, mi te sretnemo. Pa ono kako? Ono ni Bog sastavlja već. Pa Bog, eto vidi. Bog ti sastavlja, bate. Sve tak nije do pićeni, a kako kažu, jebi ga kaže. Jedan blesav, jedan šašav, jedan lud. Zdravo. A mi kude smo? A mi kude? U sredinu, među njih. Čekaj, imam stanicu da platim carinu s mačetu. Mačku, to je. Mora, ne mogu da projdem da mu platim carinu. Carinu, evo ga. Znači mu, evo ga, čekaj, ne ga ovakvete zgrade, ne ga ovakve. Evo, sad će platiti carinu. Za tebe najuba ovo spive. Gledaj ga, gledaj ga. Teško mu, buđa. Teško. Ali ovo ima meso. Ima meso. Ima se zanimava cel dan. Lele begaće njih. Sto.
Иначе ти, Панто, само раниш напуштене животиња. Kraj. Ja sam humano to kazao. Увек, сваки дан доказуваш хуманост. I uvek, a oni me jebalo, kaže, paki blesan. On kaže, nema drugo, samo, pa sad će imamo ničko bude. Ti si treba. Sve ove mani obru, kas znači? Бебече имаш. Бета, znači, četvrti mjesec. А, Kaže, mani tebe, kutamo da se ne vidi, ali ne može. Ne može od novinari da skuteš, be. To lopovi u pičku matu, prate be. Прате бе. Da te pitam, koliko si se puta ženio? Gledaj, nijednu ne sam prije svadbu, niti sam se venčavao. Isto kao ja. Isto prijatelji. Neprijatelji. Кои сте isti, пријателици? živi. Osam. Ти осам? Ima 3-4 u rezervu. Беше 5. A, Задниот интервју 6, дали. nemoj mi poćao, nemoj. Ама кој ти е срушио оно куќу на дрвето што си имал? A, Opozicija. Opozicija prema. A А, znaš za kako? за какво? Ja napišem gore, Kolebu čuva video nadzor. Mamu i jedan oni uzeli, napisali od dole, lažeš, nema struje. Ле, I prebaši me, beoše ga zasekli sa motornu testeru. I To nije tad, da smetalo. pa što ne sam njin. па затоа им се ти светиш са. Ao, sad ću ja, da niješ kad kažem za detatak, počekaj, gledajte sad proda. Doktorica do mene, ona je sad umreo. И куќишта продавају, само Ја, мојечка ти- расна. Ja ti divam, tamo. Све продавају, бате. Ал туа бањицу продадува и ти си крив. A ne, ne. Malko voda, daj. Продадули бањицуто, ти си крив. Ти си дал мосот, си им направил. Направил си On ili мост. provaše da ga ruši. Направил си... Nema dozvolu. Te znači on pravi. Čekaj be, pitajte narod be. Да. Šta si ja napravi? Да. Tu si 200 potpisa, ali bez ličnog dokumenta, samo potpis. I ono me spasi kupo građana. Treba da na brzinu. Но брзи. То е то. Ne mogoše da sruše nijedan. Oni su 3, jedan je tamo kod vodopadi. Аха. Tanjina. Ej, tamo da otidemo na tije vodopadi. Ау, нисам го. Bicikle be, što? Па. Ќе си идемо до стање. Pa, neki ima 20, ma nema ni 20. Па какво? Ko je to? Какво е тоа? Дали работи продавницата? Ma, Radi ponedjeljak. šta radi, ali popodne ne bi trebalo da radi, jer samo u jednu smenu radi. Оде, Панто. Aj prodavnica ima ljudi. Radi be. Če ima ljudi piju unutra kako ne drugo. Ajde, živi bio. Ajde, drobeno pomuljeno.